Zabrana uvoza ruske nafte i gasa uzdrmala energetske tokove Evrope. Srbija se našla između politike i potrebe, između računa koji stižu i resursa koji nestaju. Možemo li bez ruskog gasa i da li ćemo skupo plaćati energetske odluke velikih sila? Kako preživjeti zimu, kako zaštititi industriju, a da pri tome ne potonemo u šokove zbog enormnih troškova? Sve ovo su pitanja za gosta jutra na Blic, gospodina Dušana Vasiljevića, međunarodnog eksperta za energetiku. Sada dobro jutro i dobrodošli još jednom i pre svega hvala na odvojenom vremenu. Pročitah juče jednu zanimljivu rečenicu na našem portalu, kaže gas ne miriše, ali se njegova politika jasno osjeti. I evo, članice Evropske unije planiraju da ukinu totalnu zavisnost od ruskog gasa i to je nešto što bi trebalo postepeno da stupa na snagu od 1. januara. I naravno, ključno pitanje za sve nas jeste kako to utiče na Srbiju i koliko je naša zemlja zapravo zavisna od ruskog gasa. Pa naša zemlja je, nažalost, energetski zavisna i ne samo od gasa, nego i od nafte. Pa čak smo mi i neto uvoznici električne energije, dakle ne u velikoj meri, ali znači mi smo energetski dosta zavisni i dosta osetljivi. Ove mere naravno u velikoj meri ugrožavaju dakle stabilnost i zemlje i privrede, kao čega god hoćete, iz jednostavnog razloga što nafta koja je prestala da dolazi, dakle to su sad bitne razlike i gledalci to treba da znaju. Sankcije nisu su jedna kategorija, a sankcije, da kažemo, ovom protoku gasa ili uvozu ruskog gasa je nešto sasvim drugo. Zbog sankcija američkih mi više ne dobijamo naftu preko Janafa. Jer je Janaf u suštini jedini put gde smo mi dobijali naftu preko Hrvatske i prerađivali je u rafineriji u Pančevu. Mi imamo nešto malo sopstvene nafte, nekih 800.000 tona godišnje, što pokriva 20% naših potreba, ali ovaj, da kažemo, uvozna nafta koja je uglavnom dolazila iz Iraka, istini za volju, više ne dolazi. Znači, to je jako veliki problem. Za gas problem također postoji, ali on još nije, da kažemo, toliko izražen zbog toga što su dati neki rokovi. Mi, što se tiče gasa, zavisimo u velikoj meri od ruskog gasa. Kupujemo nešto malo azerbejdžanskog, sad nešto malo ovog tečnog gasa preko Grčke, ali u suštini najveće potrebe za gasom zadovoljavamo iz ruskih izvora. I naravno da će ove sankcije da utiču. I to, izvinjam se, po totalno drugačijim cenama, ako se ne varam, dosta Pa povoljnije. nisu ne toliko drugačije od berzanskih. Mislim, razlikuju se kako je počeo taj gasni razmah sa Rusima još od 1992. godine. Ranije je bilo čak i skuplje nego berzanske cene. Zato što, pazite, kreiranje cena gasa u Srbiji formira u suštini posrednik između Srbije i Rusije. Znači, Srbija, odnosno NIS, ne plaća direktno Gazpromu naftu, nego ima posrednika. To je Jugorosgas. Znači, firma koja ima zadatak samo da pretače, da uzme svojih 4% provizije. Oni su osnovani inicijalno 2006. godine sa ciljem da izgrađuju gasovod, ali u suštini se njihov posao svodi na to. Da samo posreduju i da kreiraju cenu koja može biti bilo kakva. Toga je bilo i ranije, od početka od 1992. godine, kada je u stvari napravljen taj nekakav aranžman sa Rusima. I cena se formira u odnosu na nekakve međusobne dogovore, političke potrebe i tako dalje. Mi, kažem, sada trenutno imamo manje više komercijalne cene, ali nije pitanje kakva je cena, nego je pitanje da li ćemo taj gas i u kojoj meri dobijati. Dakle, po ovoj odluci Evropske unije, snabdevanje sa ruskim gasom zemalja Evrope će prestati do 2007. godine, znači čak godinu dana ranije nego što su ranije mislili. S tim što će do 2007. trajati dugoročni ugovori, a do 2006. kratkoročni ugovori. 27. Molim? 27. Pardon, izvinite, 2027. 2026, tako. Lapsus dešava se svima. Pa, što da radimo, mislim da... Samo da ne zbunimo gledalce za to. 20 godina je, mislim, negdje nestalo. Tako da mi doduše nismo zemlja Evropske unije, mi jesmo zemlja koja je kandidat za Evropsku uniju i mi smo dužni da pratimo neke njihove i politike i, da kažemo, odrednice. Nas će to pogoditi u smislu što je inicijalno bilo rečeno da će biti zabranjen tranzit gasa, pa sad hoće ili neće, ali će se to sigurno odraziti na snabdevanje gasom Srbije. I ono što je neophodno, a to je trebalo raditi mnogo ranije, jeste napraviti diversifikaciju i načine dostupa tih energenata iz drugih izvora. Dakle, to je vrlo jednostavno. Vi kad kupujete mleko u jednoj radnji, ali ako ga nema, kupit ćete i u drugoj, pa imate uvek varijantu jednu, drugu ili treću.
Mi, nažalost, nismo u toj situaciji. Dakle, nama gas stiže preko turskog toka i to je, kažem, uglavnom je taj ruski gas, ima nešto malo azerbejdžanskog. Međutim, mi nemamo drugu opciju. Izvinite što vas prekidam, ali hajte, molim vas, objasnite nam šta se dešava sa tim azerbejdžanskim gasom. Koliko su dostupne informacije, to količinski nije dovoljno da nadomesti ruski gas. Ali ono što negde zbunjuje, mi smo od početka godine imali tu negde oprečne izjave kada je u pitanju azerbejdžanski gas. Setimo se početkom godine kada su stupile po prvi put, kada je bila priča o sankcijama, tada je stigla informacija da će biti obustavljena isporuka azerbejdžanskog gasa u Srbiji. Onda umeđu vremenu smo čuli da se ipak i dalje oslanjamo na taj azerbejdžanski gas. I gde smo na koncu sada tu? Šta je realnost? Delimično, mislim, pazite, Azerbejdžan nama isporučuje neke ograničene količine, mislim, koje nisu dovoljne za nas. Mi trošimo... Ako se ne varam, negde 400 miliona kubnih metara gasa. Jeste, mi trošimo 2,5 do 3 milijarde kubika godišnje. Znači, to je samo jedan mali deo, pa tačno da dobijemo sve što treba. Drugo, kapaciteti tih gasovoda su takvi da mi ne možemo da dobijemo koliko se nama sviđa ili treba, ili kupuju i drugi u krajnjoj liniji. Jedno od rješenja koje je trebalo uraditi, a sad se o tome jednom naglo priča, jesu dodatni gasne konekcije, pre svega sa Rumunijom. Dakle, taj gasovod između Mokrina i Arada, između Srbije i Rumunije, odavno bio u planu. I prošle godine je potpisan memorandum da će se to ipak rešiti. To bi nama, recimo, u velikoj meri rešilo diversifikaciju pristupa izvorima, energentima, kao što je gas, jer Rumunija ima svoj gas. Znači, to je njihov gas, kog oni i u današnje vreme proizvode više nego što njima treba. A imaju u planu otvaranje novih gasnih polja u Crnom moru. Dakle, ta konekcija, pritom je to relativno kratka ruta, to je nekih 100 kilometara. Znači, transport ne bi bio toliko skup, pristup je tu, Rumuni imaju, da kažemo, komercijalnog interesa da to nama prodaju. Mi u ostalom sa Rumunima imamo energetici inače saradnju još od Đerdapa. Dakle, Đerdap, kao što svi znaju, je zajednička hidroelektrana. Postoji, da kažemo, inicijativa da se Begejski kanal pročisti pa da bude i vodni put. Dakle, Rumuni, naravno, kao susedna zemlja, imaju interesa da se nama sarađuju. A oni su zemlje Evropske unije. I pritom ne zavise od ruskog gasa, niti od ruskog energenta. Dakle, na Srbiji je u stvari zadatak bio i jeste da u što kraćem roku nađe mogućnost supstitucije ruskog gasa sa nekim drugim energentima. Uz to, naravno, treba ići na, da kažemo, neku rekonstrukciju ili redefiniciju energetskog sistema. Mi smo, treba znati da u stvari nafta koja stiže u Srbiji, koja je stizala u Srbiju, služi uglavnom za saobraćaj. Znači, za naftne derivate, za benzin i tako dalje. Jedino mesto gde se to može preraditi je rafinerija u Pančevu. Znači, svi koji su uvozili naftu preko Janafa, da li je to direktno bila NIS ili bio neki drugi uvoznik, nije ni važno, je morao da prerađuje naftu u toj rafineriji. Takav je ugovor bio uvek. Znači, sva nafta koja je stizala u Srbiju se prerađivala tamo. Sada, pošto je NIS pod sankcijama, on ne može da naplati svoje usluge. I on prvo ne može da isplati ili da kupi naftu, jer je njegov račun uslovno rečeno blokiran, ne funkcioniše. Znači, postoji samo unutrašnji, da kažemo, platni promet koji se nekako održava. U ostalom, ljudi koji su išli na pumpe znaju da čak i naše kartice ponekad ne rade, traži se keš, to je neodrživo za takvu kompaniju. Znači, sada, ako ne se oslobodi, da kažemo, taj platni promet, NIS je u velikom finansijskom, znači, egzistencijalnom problemu. Šta će sa njim biti dalje, ja ne znam. Rusi su se vremeno izjavili, ne tako davno. Ja se izvinjavam, pošto imam još 2-3 pitanja za gas, pa da zaokružimo tu priču, pa da pređemo na NIS i naftu, jer tu se, kao što rekli smo, malo proizdešavalo svašta nešto u ovih nekoliko dana. Resorna ministarka je rekla da Srbija razvija, to je izjavila juče, razvija projekte za nove izvore snabdevanja uz pomoć Evropske unije. To su ove gasne interkonekcije koje vi upravo spominjete sa Rumunijom i Severnom Makedonijom i da bi one trebale da budu završene do 2027. i 2028. Međutim, sad ključno pitanje za sve nas je da li mi imamo toliko vremena i koje bi u tom smislu bile neke brže alternative koje bi bile izvodljive u ovom momentu da se nadomesti taj ruski gas? Pa mi sad imamo u stvari pitanje više para nego vremena. Mi ćemo, naravno, ja to čitam, da će uz pomoć Europske unije biti, znači, uz neke njihove kredite. Mislim, na to se svodi, neće Evropa da nam gradi to. I to je izvodljivo. Moguće intenziviranjem tih radova nije nemoguće napraviti te interkonekcije i da budu zaista operativni 28. To bi moralo da se krene sutra da bi se to uradilo. Osim toga, mi sad treba da nađemo eventualno nekakve druge izvore gasa, ali ih nema. Znate, mislim, i Evropa isto ima problem snabdevanja alternativnim gasom.
ona i dalje ima nekih 13% zavisnosti od ruskog gasa. Oni se oslanjaju na zemlje Severne Evrope, znači na Norvešku pre svega, koja ima svoja nalazišta i koja treba da na neki način nadomesti te energente, ali mi ne možemo da dobijemo odande ni gas, ni naftu, ni ništa. Mi možemo da se oslonimo na ove azijske. Jedini pristup to je Azerbejdžan. Mi ne možemo da kupujemo gas, nemam pojma, iz Kine, ili nema ga, mislim, mi nemamo ni vezu. Znači ono što može fizički, jer je kupovina i gasa i nafte vezana za infrastrukturu. Vi naftu možete voziti tankerima, ali to je malo. A morate dovesti, znači, naftovodom, a gas gasovodom. Nema treće opcije. Dakle, za gas dugoročna opcija je jedna od dodatnih opcija, mislim, nije samo naravno ta, osim efikasnog trošenja i naravno pažljivog upravljanja potrošnjom energentima, postoji nešto što je recimo na opet srednjoročni rok moguće, a to jeste uvođenje vodonika kao goriva. Zemlje u svetu, po Evropi, već odavno umešavaju vodonik u gas. Od 5, 10, 15 pa i više posto, a vodonik se može proizvoditi od ili gasa ili možda recimo električne energije kao što postoji, znači preko obnovljivih izvora energije i proizvodnja vodonika je moguća. To nije jednostavno, ne može sutra, ništa ne može sutra. Znate sami, samo loše stvari dolaze odmah, a dobre treba malo vremena. Znači gas može se prekine odmah, nafta može odmah, ali dok se mi nekako snađemo vidjet ćemo šta ćemo. Znači gas je, evo, kažem, vezan za gasovod, vezan je za Turski tok i vezan je za snabdevanje tog gasovoda. Mi imamo mogućnost dobijanja tečnog gasa, ovog američkog koji stiže dole u grčke luke, međutim to se naručuje unapred, ne možete vi sad, to nije pijaca, pa ja ću kupim sutra, ne, nego ti brodovi putuju, dugo to je jako skupo i siguran sam da će pre ili kasnije to uticati na cenu energenata, ne samo u Srbiji, nego i u Evropi i u svetu. Pogotovo sad, da kažemo, ovim prestankom te velike ljubavi između Trumpa i Putina, koja se menja od danas do sutra, ali uglavnom sad se jako ne vole i počele su i nove sankcije američke prema Rusiji, to vrlo rigorozne, jer oni su zaplenili praktično kompletnu ili blokirali kompletnu imovinu i Lukoila i Rosgasa u Americi, koja bi sad više nije operativna. Dakle, to će biti veliki udar na rusku energetsku kompaniju, odnosno na rusku energetiku, biće nedostatka energenata, što onda vuče porast cene. Samo još jedno pitanje za gas. Kakva je uloga skladišta, konkretno Banatskog dvora? Imamo li, da kažem, neke koristi od svega toga u ovoj trenutnoj situaciji? Pa kako da ne? Pazite, skladište, to je dosta zgodno. To je kao akumulator struje za električnu energiju. U Banatskom dvoru je trenutno negde oko 750 miliona kubika može da stane. Doduše, bilo je pametnije da smo mi ta, da kažemo, skladišta razvijali više i ranije, jer ima još nekih mesta, moglo u Pančevu, moglo još na jednom mestu u Srbiji da se digne i bilo je planova tih skladišta za gas. Međutim, nije, imamo samo taj. Znači, taj nadomeštava nekih 1/4 do 1/3 naših potreba u gasu. Jer ako trošimo od 2,5 do 3 milijarde kubika gasa, ovih 750 miliona je otprilike toliko. Znači, to je naravno dobro. Uvek je rezerva dobra da imate, ali ni ona nije beskonačna. Mi imamo nešto, tu i nešto držimo kod Mađara. Znači, to može da nadomesti neko vreme, ali zato kažem, mi smo sad u jednom interregnoru, u stvari se kao ništa ne dešava, mi trošimo naše rezerve. Ok, gasa ima, gas dolazi, gas nije sporan. I on će dolaziti još neko vreme. Znači, mi moramo da razmislimo šta će se desiti kad ne bude dolazio, ali ovog drugog nema. E sad, ključno pitanje kada pričamo o nafti jeste naš predsjednik je još pre 2-3 meseca izjavio da mi rezerve sirove nafte imamo do 1. novembra. 1. novembar je za 7 dana. Da li to ubrzava tempo iznalaženja alternative za situaciju aktualnu sa NIS-om? I šta uopšte za nas znači to da imamo rezerve sirove nafte samo još 7 dana? Ja mislim da ima malo više ipak, ali nema beskonačno. I kažem, mi imamo neku uslovno rečeno svoju, odnosno naftu sa naše teritorije, jer ono je u krajnjoj liniji uslovno rečeno vlasništvo ruske kompanije, odnosno NIS-a, koje je većinski rusko vlasništvo. Međutim, to će, koliko god da ga ima, to će da prestane da bude. Znači, mi ćemo imati problem sa derivatima nafte. Zašto je bilo reći da ćemo sad uvoziti, ne znam, sa strane od Mađara, vamo Mađari sad imaju sami problem sa ovom Da, zbog požara koji se desio. I to se može desiti svakako svakome. Znači, mi ne možemo da se oslonimo na dobru volju nekog suseda ili neku želju, ukoliko dođe do nekakvog akcidenta, šta ćemo onda?
Dakle, to je baš veliki problem. Mi možemo na neki način malo da nadomestimo potrošnju derivata uvozom, ali ne možemo sve. Jer 70% nafte ovde se koristi za transport. Znači, ide u preradu i prave se derivati. Samo jedan manji deo ide nešto za industriju, nešto malo za toplane, ali ne mnogo, i nešto malo za domaćinstva. Sve ostalo ide u transport. Znači, imat ćemo stvarno veliki problem. Kako će to se reši, ja ne znam. To jeste u suštini politička odluka Sjedinjenih Američkih Država, koja sada je daleko od nekog rešenja, pogotovo u odnosu na Ruse. Rusi su to nedavno izjavili našoj delegaciji, odnosno, da kažemo, našoj vladi, da eto, oni su uvereni da će mi naći rešenje da to ostane njihovo vlasništvo. Mislim, šta to znači? To znači da sad mi moramo da nađemo neko rešenje da to njima ostane vlasništvo. Nije njima to u finansijskom smislu važno. Mislim, njima je to u političkom smislu važno. Sve to je u suštini... Da ostanu prisutni na tržištu. Tako je. I ne samo na tržištu. Oni imaju uticaj i politički preko toga. Mislim da se mi razumemo. Svaka zemlja ima, pa i oni. Ako imate svoju energetsku kompaniju koja je strateški resurs u nekoj zemlji, vi imate naravno jak uticaj na sve. I na privredu, pa i na politiku. I njima je u stvari to interesantno. I uopšte nemaju nameru za sada da se iz toga izvuku. Kako će to da se reši, ja ne znam, pošto očigledno to delimično vlasništvo neće biti dovoljno. Ja mislim da bi Amerikanci pristali da skinu sankcije samo ukoliko se Rusi potpuno povuku, a u ovom trenutku ja ne vidim da će se to desiti. S druge strane, mi imamo vezano za rusku energetiku preko gasa, o čemu smo sada pričali, i sad da kažemo neki poremećeni odnosi sa Rusijom oko NIS-a mogu, ne kažem da hoće, ali mogu da rezultuju time da Rusi kažu pa dobro, nama se ne sviđa kako ste vi rešili problem sa NIS-om, pa mi nemamo više gasa za vas. Dakle, vrlo nezgodna situacija koja je rezultat neaktivnosti u prošlosti. Dakle, nije ovo palo s neba sada, o tome se znalo i ranije, oko sankcija se dosta dugo priča, a inače oko energetike mnogo i ranije. Znači, 10, 20 ili koliko god hoćete godine. Znači, sada kad smo mi došli pred zid u neku iznudicu, tražiti momentalno rešenje, ne može. Mislim, to je malo drugačije. Sad, jedna ključna informacija, u ovim najnovijim paketom američkih sankcija obuhvaćene su i Rosneft i Lukoil kompanije. Lukoil posluje takođe i u Srbiji. Tako je. Da li će to uticati na nas? I šta bi značilo ako bi Lukoil direktno potpao pod ove sankcije posle NIS-a? Pa oni su u Americi potpali, mislim, oni će vjerojatno zabraniti... Da se mi zadržimo na našem tržištu. Ne, pa dobro, ali ćemo zabraniti financijske transakcije. Lukoil je kupio Beopetrol sve vremeno i sve njihove pumpe i praktično je ušao na tržište onako, mislim, dosta mekano. U ono vreme koje to pratio, oni su tamo ušli praktično bez dinara, mislim, to su kupili iz kredita koji su kasnije vratili iz obrta rada ovih pumpi. Naravno da će uticati, znači, ako nemamo te pumpe, neće biti ni tamo derivate, ili ni oni nemaju dakle da kupe derivate. Mislim, dosta je nezgodno. Da sad, ja neću da kažem da će biti, ne znam, katastrofa, ali neće to biti tako baš rešivo preko noći. Jer da je to tako rešivo, to bi se do sada rešilo. Nije. Znate, mislim, trebamo da budemo svesni da je to rezultat do duše nekakvih ukrštanja interesa velikih sila, ne kod nas, nego generalno govoreći. I mi smo tu samo onako neki, bez veze, neki kolateralna štetica za njih. Mislim, čak nismo mi bitni ni Amerikancima, ni Rusima uopšte u suštini, u ovom, da kažemo, globalnom pomeranju međusobnih interesa. Ali, nažalost, eto, mi trpimo posljedice svega toga. Nismo se, ponavljam, spremili na vreme za takve stvari. Energetska bezbednost jedne zemlje je ključna. Ključna. Jer evo, došli smo u situaciju kada vi ne kontrolišete energetske resurse, što je napravljena greška kod nas odavno, da smo mi u suštini prepustili energetiku drugome. Kogod je u pitanju? Rusi, Amerikanci, Izraelci... Zar nije mogla biti postavljena drugačija strategija u tom energetskom smislu? Naravno da je moglo. Znači, ako je napravljena greška i ako ste vi izgubili kontrolu nad energetikom kao ključnim resursom, to je moralo da se povrati na neki način. Komercijalan, ovakav ili onakav. Da li imamo sad vremena da menjamo tu strategiju koliko bi evo naše resorno ministarstvo počelo danas? Pa da vam kažem, vi možete da nacionalizujete NIS. Mislim, to uvek može. To su radili druge zemlje. Kakve ćete imati političke posljedice? To je drugo pitanje. Da li je to izvodljivo i po kojoj ceni je izvodljivo, mislim, u smislu političkom ili kako hoćete komercijalnom, to je naravno drugo pitanje. Naravno da je moglo. Mislim, to je moglo davno da se uradi, moglo davno da se otkupi, mislim, ako je već bilo to, pa da se napravi nekakav dogovor. Ali je interes, da kažem,
države, šta god da to znači, bio da se to zadrži, bilo je, da kažem, nekakvih interesnih grupa koje su tu bile jako, ovako, da kažem, to mi je dobro došlo. Da ja sumiram laički, znači negde što bi bilo neophodno raditi jeste nacionalizacija NIS-a i nove rezerve gasa. Restrukturiranje energetskog sektora, svakako generalno, u naftnom sektoru mora da se reši pitanje vlasništva NIS-a, naravno na način koji je moguć. I da se vidi šta su posljedice svega toga i na taj način generisati, da kažemo, politiku srednjoročnu ili kratkoročnu, ne možemo dugoročnu, šta će se desiti ako. Znači, ako se nacionalizuje, recimo, NIS, na primjer, i onda Rusi kažu, pa dobro, nema više gasa. Šta ćemo da radimo onda? Da li imamo načina da to na neki način zatvorimo sad u ovom trenutku? Ako je, recimo, to moguće uz neke druge ustupke, treba vidjeti koje. Treba se naravno konsultovati sa ovima koji su generisali tu političku krizu. U suštini nismo ga mi generisali, svakako ne globalnu, i naći neko rješenje. Bojim se da ono nije tako moguće. Jer, pazite, Amerikanci, to je zemlja koja ima jedan određeni pravni sistem, koji je anglosaksonski pravni sistem. Kod njih izuzetak postaje pravilo. Za razliku od kontinentalnog prava u kome smo mi, pravilo, odnosno izuzetak, je samo izuzetak od pravila i ne postaje pravilo. Tamo postaje pravilo. Ko gleda ove američke serije advokatima, kaže, on se lista one knjige, kaže, onog dana se desi onog puta ovo, ovog puta ono, i to postaje pravilo. Znači, ako bi oni nama dali izuzetak od toga pravila, postalo bi pravilo i za druge. Oni to zato neće da radi. Znači, se javite neko drugi, reći, pa čekaj, mogli ste tamo, dajte nama, skinite sankcije, a i mi bismo i tako dalje, tako dalje. Nažalost, nemamo mnogo vremena. Imaju još dve stvari koje bi zaista voljela da prokomentarišemo. Vest od juče, koja je iskreno mene lično, koja više pratim politiku nego ekonomiju, iznenadila, jeste da su kineske državne naftne kompanije obustavile kupovinu ruske nafte, do duše morskim putem, ali koji je negdje ključan za transport u tom delu. I to je usledilo nakon pretnji, hajde da tako kažem, Donalda Trumpa, Indiji i Kini. Indija je prva obustavila kupovinu i evo sada to rade Kinezi. Znači, negde je neminovno da se ta globalna energetska svetska slika zaista menja. Tako je. Inače, već duže vremena postoji trend da se... Ali da li vas je iznenadilo ovo konkretno kada pričamo o Kinezima? Pa da vam kažem, Kinezi, odnosno Kina je zemlja koja ima drugačije planiranje svog razvoja. Oni imaju strateški pristup koji predviđa ili može da na neki način minimizuje posljedice ovako nekih stvari. Oni su to verovatno uradili dok ne nađu neko novo rješenje, da vidi šta će se dešavati. Njima je ruska nafta i gasu, odnosno nafta pre svega, od ključnog značaja. Mislim, oni troše užasne količine, a Rusima je to naravno također dobrodošlo i mogu nekom da prodaju. To važi i za Indiju. Kina je manje podložna, da kažemo, američkim pritiscima, jer oni su ogromna ekonomska sila. Indija je u političkom smislu negde između, ona je spremna da prihvati ovo i ono, jer naravno ne gleda neki svoj razvoj. To će dosta... Ali pričamo o ogromnom tržištu. Naravno, kako da ne, pa mislim u krajnjoj liniji Indijaca ima najviše na svetu, ima ih više nego Kineza u krajnjoj liniji. Taj sad je sad pitanje kako će Rusi reagovati na sve to. Naravno da je to veliki udarac. Da li će to voditi ka onom rešenju ukrajinske krize zbog čega se sve ovo radi, makar nominalno, vidjet ćemo. U ekonomskom smislu Kina će naći načina da je to ne pogađa njihovu razvoj, njihovu industriju u meri u kojoj njima ne odgovara. Ako su ukinuli snabdevanje morskim putem, nadomestit će nešto kopnenim. Oni inače grade i nove naftovode i gasovode sa Rusijom, tako da će to nešto da se desi, ali to je u stvari pokazuje trend. Znači, dok god Amerika ima mogućnosti da nametne neku svoju viziju, neki svoj koncept, ovako će se stvari dešavati. Pošto oni ne mogu više u političkom smislu, sada idu kroz ekonomske mehanizme, jer oni kontrolišu finansijsko tržište u velikoj meri, znači preko banaka, preko ovog sistema platnog prometa i tako dalje, ali su naravno i velika ekonomska sila. Sad i ono što smo spomenuli negdje u razgovoru, ali nismo detaljnije negdje odgovorili na te neke nedoumice koje su se javile. Sjetimo se da su to je sada već 4 dana, u roku od nekoliko sati, desila su se 2 incidenta koje su potresla taj energetski svet. Jedan je požar u mađarskoj rafineriji MOL-a i eksplozija u rumunskoj rafineriji. Sad, obe su ključne za preradu ruske nafte, bar u ovom delu Evrope. Juče je došlo do eksplozije u najvećoj rafineriji Rosnefta i to je negdje, nažalost, kroz medije prošlo sporadično. Međutim, postaklo je brojne spekulacije o ovoj temi. Kakav je
vaš stav po ovom pitanju? To ćete morati pitati ove službe koje se time bave, što rusku, što američku, što neku drugu. Sasvim je moguće da su to diverzije i jesu sigurno, mislim, nemoguće da je sad tako spontano došlo do akcidenata baš u istom trenutku na istoj vrsti postrojenja. Ali evo, iz vašeg, to jeste pitanje za vas, šta to znači onda za energetsku mrežu, ako pričamo o ovim ključnim rafinerijama? To znači porast cene energenata, pre svega. Poremećaj na svetskom tržištu energije i velike probleme za zemlje kao što smo mi. Znači, mi ćemo inače morati da kupujemo energente na otvorenom tržištu, bit ćemo prisiljeni i svakako jedan deo, veći ili manji, a to će jako uticati na cenu, pa prema tome i na cenu ovde kod nas i na budžet i tako dalje. Mi imamo, rečeno je da mi sad, duše država Srbija, kao i svaka i država, ima mehanizme da kažemo da na neki način smanje uticaj tih poremećaja preko politike akciza. Mislim, akcize imaju velik udeo u ceni finalnih proizvoda naftnih derivata, ali vi to ne možete večito, vi ne možete da skinete akcizu na benzin da bi on bio jeftin i nemate onda ništa u budžetu. Mislim, to je ono, kako bih vam rekao, pretačiti šupljeg u prazno. Biće veliki problem, dakle, ko kaže da to neće imati uticaja na cene i na snabdevanje, to naprosto nije tačno, to nema veze samo sa Srbijom, to će biti u celom svetu. Ovo je, evo, da kažemo, jedan put ka tome, kao što je bila na diverziji na naftovodu Severni tok, znači, to je isto diverzija, mislim, koja je poremetila u tom trenutku dotok, odnosno planirano, da kažemo, infrastrukturu, a ovo će poremetiti sigurno tržište i naftom i gasom i, kažem vam, jedina pametna stvar, jer to se ne rešava odmah, jeste kada vi planirate unapred da znate koliko će to što manje da vas pogodi. Nama bi prelazak na energente koje mi kontrolišemo više, a to je električna energija pre svega. Znači, tu je Srbija, mislim, ona ima potpuno autonomno, ona kontroliše energetski sektor u tom smislu i onda da mi, kad bi mi mogli da pređemo što više na upotrebu električne energije, što je inače svetski trend, zbog načina potrošnje, evo sada recimo pričamo svi o veštačkoj inteligenciji i ovoga i onoga, oni troše užasne količine električne energije i mi se takođe guramo na neki način na to tržište. I to će nama isto biti potrebno. Znači, taj jedan transfer na prelazak na druge energente i na način generisanja tih energenata kroz male, srednje ili već kako god hoćete elektrane na obnovljive izvore energije koje neće sve da reše, ali će da nadopune uz hidroenergiju, uz naravno sad ove što imamo nešto gas, možemo mi da rešimo i naravno uz vrlo efikasnu potrošnju energije. Bez efikasne energetske politike ne vredi nam ništa. Jasno je da strateški moramo da menjamo našu politiku, ali samo još za kraj te cene, porast cena koji je neminovno da će se desiti, u kom periodu bi to moglo? To će biti vrlo brzo. Ja mislim u roku od mesec dana, najviše ako ne i ranije, će se vidjeti neki poremećaj na tržištu. Hvala vam na ne tako optimističnim odgovorima. Vidjet ćemo se mi sigurno ponovo, jer o ovome ćemo govoriti i u narednim mesecima, nažalost. Hvala vam još jednom na odvojenom vremenu.